Ja pripadam onoj grupi ljudi koji su onako australijski đaci u turizmu. Mene apsolutno ne zanima hotelski doživljaj, mene zanima hostel da bude što jeftiniji i ja da izađem napolje i napolje da imam doživljaj. Znači, mene apsolutno hotelske sobe ne zanimaju, meni fali hostela. U Srbiji jako puno fali hostela, ja ne mogu svoje prijatelje iz inostranstva da ubedim da dođu negde ako će platiti više od 10 evra sobu. 10 evra je maksimum koji može da se plati, 7, 8 je bilo super. Ako ljudi plaćaju u Barceloni 10 evra, onda je malo teško da ih ubedimo da treba plati više ovde. Takođe, ljudi su postali skupljači. Kad mene pita neko, skupljači destinacije, kad ljudi odu negde, mi se neko pita gde bi volao da ideš, ja kažem u Moldavi. Kažu, šta ćeš u Moldavi? Pa reko, nisam bio. Znači, oni dolaze, mnogi ljudi koji su videli sve i svašta, dolaze kod nas jer nisu bili ovde. I čuli su, neko bio na Exitu, kaže jeftino pivo, jeftin izlazak, može da se puši u zatvorenim prostorijama, imate lepu tvrđavu, ovo ono, dođite tamo. Ali mi treba prvenstveno znači, da definišemo koga mi želimo. Tako, tako je, to je moja point. To je point, da. Marta, izvolite. Sve imamo. Izvolite. Naravno. To nije turizam koji mi želimo. Uključite mikrofon. Dobro, to je možda turizam koji ja želim da vidim. Da, ali od toga turizam u Srbiji neće porasti. Dobro, Marta će sam. Pa, znate šta, vi ste se tu zaista kolega, kolega, iako nismo, ali ajde kažemo, ljubitelji smo svakako i Srbije i putovanja, zaista otvorili jako puno tema, malo ste imali prilike da ispričate o slovenačkom iskustvu, s obzirom da je to zemlja s kojom mi vrlo intenzivno sarađujemo na svim poljima, kada je u pitanju turizam i zakonodavni, i promotivni, i turističke proizvode i tako dalje, to može i koleginica će više reći, ali, kako da kažem, od brojnih tema, potpuno ću se složiti sa gospođom Martom, to, naravno, pre svega želim da podsetim, prvo da mi imamo, dakle, definisane naše strateške pravce i mi tačno znamo šta želimo, da li mi to sprovodimo u meri koje bi to trebalo ili da li imamo mi dovoljno sad sredstava imajući u vidu sve ovo što postoji, to je sad drugo pitanje. Pitanje je takođe s koje smo mi osnove krenuli. Dakle, krenuli smo, nemojte zaboraviti, posle 2000. godine vrlo stidljivo, kada je u pitanju turizam, Srbija nije bila turistički orijentisana republika u bivšoj državnoj zajednici ili u bivšoj Jugoslaviji. Prošli smo period koji smo prošli. Da li treba da preskačemo stepenice? Sigurno da da. Da li imamo puno stvari da unapredimo? Tako je. Ali svakako ono što ne želimo da budemo, vrlo jasno i otvoreno želimo da vam kažemo, mi ne želimo i ne treba da budemo. Niti jeftina destinacija, niti destinacija za zabavu, niti bilo šta da podcenjujemo u našoj turističkoj i svakoj drugoj kulturno-istorijskoj ponudi, prirode itd. I imamo ono što su prepoznali, dakle, ljudi sa kojima dugi niz godina sarađujemo, dakle, u velike autoritete kada je u turizmu reč, u Svetskoj turističkoj organizaciji, Ujedinjenih nacija, a to je, pošto su sve države na svetu lepe, dakle, nema ružne država, im postoji samo lepši ili manje lep odnos ljudi koji u njoj žive prema tom prirodnom i kulturnom nasleđu, ali naš definitivno, da kaže, ono što nas treba da izdvoji, to je, ajde da kažemo, onaj ljudski faktor. I ne samo gostoprimstvo, i drugi imaju to gostoprimstvo, ali to jeste ta neka neposrednost, energija, dakle ta poruka koju mi šaljemo kada posebno strani turisti dođu ovde. Mi imamo izuzetno visoku stopu povratnika, da tako kažemo, malo ne na nivou 70%, što je strašno. Mi imamo možda samo jedan problem, zato što još uvek postoji taj jedan, da kažemo, uticaj predrasuda iz nekog ranijeg perioda, pa ljudi imaju, da kažemo, možda neku predrasudu ili distancu kada prvi put dođu, problem ih je samo ubediti da prvi put dođu. Posle dolaze sami i to je, evo, to možda i gospođa će iz prakse potvrditi, ali sigurno i drugo, naravno, svaki tržišni segment, uključujući i ovaj koji odlaze u hostele ili nije bitno u najluksuznije hotele, to su različiti tržišni segmenti koji u ovom trenutku imaju svoju ponudu u Republici Srbiji.
Da li bi nam trebala bolja povezanost destinacije? Sigurno da da. Da bi nam bile potrebne povoljnije cene, kako za naše građane negde, tako i za nas, tako i našim potencijalnim turistima ovde, sigurno. Da li će nam renoviranje železničke mreže pomoći? Jako. Jer jako veliki broj, ajde kažemo, Evropljana, ali i drugih putuje. Imate ljudi koji dolaze na proputovanje Evropom iz Amerike, iz drugih kontinenta i putuju mesec dana po Evropu. Mi smo nedostupna destinacija za taj vid turizma, za taj, da kažemo, vid transporta. Tako da, svakako mi znamo, evo, koleginica će imati sigurno prilike da kaže i oko, sad trenutno, marketinškog pozicionira i to isto preciziramo, ali da znamo koga želimo, pravac u kojem idemo, da, da li možemo brže, pokušat ćemo, sigurno, ali to je onaj opšti konsenzus, jer turizam nisu samo ljudi koji rade u turizmu, turizam je i ovo, čišćenje ulica, fasade, i da sada nabrajam, sve to turizam. Dakle, mi imamo ono što je najvažnije, izvinite, to je ta pozitivna emocija o kojoj smo malo pre pričali. E sada, većina turista koji dođe u Srbiju stvarno odu zadovoljni odavde i posebno zato što ranije nisu mnogo znali o našoj zemlji, kao što kažete, najteže je prvi put ih naterati da dođu, posle nemamo više tih problema. Ali mene zanima, pošto da bi nešto bilo jako uspešno, mora da bismo zapravo mi bili uspešna destinacija, moramo da imamo, znači, tu pozitivnu emociju i snagu brenda. Da li mi imamo snagu brenda, Marija? Prvo ću, ako mi dozvolite, da se nadovežem i na ovu prethodnu diskusiju, a u ovom delu koji se odnosi upravo na konstataciju da mi treba da znamo kome se obraćamo i sa čime se obraćamo, da mi znamo kome se obraćamo i mi imamo prilagođen nastup, odnosno prilagođene promotivne kampanje u zavisnosti od toga kome se obraćamo i ne samo kampanje, nego i proizvode koje im se nude. Vrlo vodimo računa o tome koji su trendovi u kojim emitivnim tržištima i tako im se i obraćamo. Tako da u tom nekom kontekstu gledano, prosto moram to da napomenem. I mi definitivno nikada ne promovišemo Srbiju kao jeftinu destinaciju, kao destinaciju u kojoj mogu da dođu da se zabave, jer ne želimo da kreiramo takav imidž Srbije kao turističke destinacije. Jednom kada postavite takav imidž, ne možete ga se osloboditi. Da li su to zaista turisti koje mi želimo? Da li mi zaista želimo turiste koji će doći da potroše minimalno sredstava u našoj zemlji, da onako samo projure kroz nju, ludo se zabave i odu? Mi ne želimo da se tako postavimo. Mi se trudimo da predstavimo, da zaista nudimo dobar kvalitet, odnos kvaliteta i cene. To je drugačiji pristup. A pristup gde smo mi super zemlja za zabavu, za malo para, nikako nije nešto što želimo da kreiramo kao brend Srbije.